Agencija za privredne registre se nalazi na novoj adresi. Do sada je bila u pasažu u Poplukinoj ulici, a od 27. februara organizaciona jedinica APR-a je smeštena u Železničkoj broj 5. Pa sad idem, tražim, bio na starom mestu i vidim da je ovde premešten, šta ću. Niste bili obavešteni? Pa nisu. I ko vas je putio ovde? Pa ja video da, obaveštenje. Znači stoji obaveštenje? Stoji, stoji.